Uostalom, Kartaginu je trebalo uništiti. Uostalom, RTS treba razvaliti. Zaista je RTS. Koliko mržnje u toj prodavnici laži ima. Prikazuju ruske izbjeglice kao ukrajinske izbjeglice. Prikazuju katolike kao ukrajinske izbjeglice. Sirote ukrajinske izbjeglice koje se boje rata, uglavnom dobro obezpečene, obezbeđene, kako bi se to na našem reklo, dolaze na razna mesta i troše pare, imaju veće prava nego građani zemalja u koje su došli, jer je takva direktiva, Ali RTS svakako treba uništiti, toliko mržnje, ne samo prema Srbiji, nego prema Rusiji, prema čitavom slobodnom svetu. Zamislite, najvažnija vest je večeras da je Blinken upozorio Amerikance da slučajno Rusima ne prodaju oružje. Ha, ha, ha. Kome on bilo šta može da zabrani? Da neće možda da uvede neke sankcije Kini? Ali RTS je sasvim prilježan u tome da pokaže da velika sila nema granice, da je ona najveća, najlepša i najpametnija, jel? I najmoćnija, naravno, iza svega, i da joj nikada niko neće doći kraja. Dok svi okolo, naokolo, pogotovo američki teoretičari od glasa, pogotovo oni drugih i sa strane koji vide, govore o kraju, ovde na RTS-u se pokazuje večita vladavina Amerike. O Bože, budućnosti u kojoj će Srbija biti u granicama nove gvozdene zavese. O strahote. Pa sarađivaće oni, hteli to ili ne. Njima sada više nije da oni mogu tako da najavljuju na televiziji, da ih predstavlja RTS. Jer to je još zarobljeno u Srbiji. U Srbiji su zarobljeni mediji. Znači, u svih medija RTS. Najzarobljeniji mediji koji stalno promoviše Amerikanci i Britance, mediji koji stalno promoviše sumnje u pogledu srpskog Kosova, mediji koji svaku svetsku pravdu ne objavljuje, mediji koji je objavio u 23. minutu pad Krajine, oni nisu promenili svoje navike. To je ista ta ekipa, samo drugačije orijentisana. Ljudi su se promenili, ali je priroda ostala ista. Kao što je zlikovački bio RTS pod Miloševićem, tako je i zlikovački RTS posle Miloševića. Na koga oni zapravo nameravaju da deluju, kad čitav narod više ne veruje tim vestima RTS-a, nego narod shvata da Rusi neumoljivo napreduju. Ali je tu RTS da ih izvesti da to baš i nije tako. Da je tu glavna Amerika i tako dalje. Uopšte, sameravanje ukupnog konflikta koji se odigrava ni malo ne podsjeća na nekakav racionalan pokušaj da se pronikne u posledice moguće koje ovo sve donosi. I kada najozbiljniji ljudi govore o mogućim posledicama, toga nema na RTS-u. RTS se time ne bavi. RTS se bavi promovisanjem Hrvatske. Nemate jednog dana na RTS-u da nemate Hrvatsku. Dokle više s tim RTS-om? Ako išta nasilno treba slušati u Srbiji, to je RTS. Ne ma šta drugo. Nego tu družinu lopova žutih. I čovek ih je provalio da imaju emisije koje ne pokazuju i kako prave produkciju i koliko je korumpiran RTS, niko ništa ne preduzima. Ako treba da bude kritike ove vlasti, onda je, ne znam, nemaju nadležnost u stvari nad RTS-om. RTS bi mogao samo da u stvari ispravi RATEL ili neko tako, i dokle više privatna grupa ljudi da rukovodi glavnim servisom u Srbiji.
I sama reč servis nije dobra, jer je ona tu da prosleđuje informacije. Koje informacije? Pa onoliko koliko smo zarobljeni, toliko. Koliko su zarobljeni naši direktori medija, urednici rubrika, urednici programa i svi ostali. Oni emituju drugu stvarnost. Oni su ti koji su potkupljeni. Oni su ti koji rade na kreiranju javnog mnjenja i još se lože na to. Oni misle da su moćni. Hvala Bogu da su se mediji raširili, da čovjek može sa više strana da čuje. Ne moramo više ni na Google. Pa i tada, RTS je sramota za srpski narod. Oni misle da je srpski narod toliko prost, da će, kao i njihovi prijatelji iz S-Nove i N1, i Srbin Info i ko zna koga, da ljude naprave i dalje glupim. Neće to moći, iako vi učestvujete u udruženom zločinačkom poduhvatu. Hoćete ljudima da promenite svest, jel da? Ljudi vide, ljudi se snalaze, ljudi saznaju. Ne može to više tako. Neće moći. I tu se vidi zašto je vredelo da se još 2012, ako je do nekakve kritike vlasti, da se još 2012. prvo zadužimo za nekoliko atomskih bombi i da obezbedimo konačno taj suverenitet. Žalosno je da se obezbeđujemo atomskim bombama, da bismo obezbedili suverenitet, jer mislimo da je svet racionalno, human i tako dalje. Nažalost, taj svet nam stalno emituje poruku da jači tlači, pa stoga treba imati atomsku bombu, tada ne bismo ni imali problem na Kosovu. Kako je Milošević u tom pogledu bio glup? Nemati atomsku bombu. To je sve posledica toga što socijalisti i vrh intelektualni one države nije provalio da će Berlinski zid da padne. Jer će se desiti mnoge drugačije stvari od onih koji su oni zapravo očekivali u skladu sa svojim titovskim vaspitanjem o tome kako su svi ljudi jednaki, kako su svi ljudi dobri, jelda, kako je narod u svakoj zemlji dobar, kako narodima ne treba suditi, a sad vidimo kako su svi zlikovci, oni isti zlikovci i ovde i tamo, i kad je u pitanju napad na Rusiju, nažalost, Rusija, nažalost njihovu, Rusija ima beskrajno mnogo atomskih bombi i može ih još toliko napraviti, i čak i ove bednike sa zapada snabdeva uranijom. A nama bi one svakako trebale, jer ovde još uvek postoji intelektualni potencijal za održavanje nuklearnog potencijala. Dakle, intelektualni potencijal za nuklearni potencijal. Svi ovi ljudi u Vinči, jedan veliki broj njih je završio nuklearnu tehniku na Tehničkom fakultetu i vrlo su dobro upoznati. Mnogi su radili tu i tamo. Ali ne, ostavimo se atomskih bombi, to je bila samo jedna moja ideja koja zapravo preskače ovu medijsku tlaku, jer kad imate atomsku bombu, onda ste slobodni. Neka neko nešto kaže Indiji, vidimo kako Indija odgovara, neka neko kaže nešto Kini, vidimo kako Kina odgovara. A o braći, bolje da i ne pričamo, braći im govore svaki dan o tome, da ih mogu miro pomazati tako da im se 70 km u dubini planete neće naći traga. Prema tome, zaista je tužno da i za takve ideje, i za ideje čiste sile, stoji informativno sredstvo. To naravno nije čudo, jer takvih je sredstava informativnih ogroman broj u svetu, ali je tragično kada u jednoj zemlji imate glavni servis, državni servis, i to servis, jel, šta je sad, pa servis, neka usluga, oni nam čine uslugu isporučujući nam informacije, ali nam ne isporučuju sve informacije i ne isporučuju bilo kako važne informacije, nego isporučuju svoj lični izbor informacija.
gospodin Bujošević i njegov Stefanović i svi ostali zajedno. I sve ih, oni treba da idu u zatvor. Rudnici soli, to je za njih. Kao i za srpske bogataše. RTS će nekome da menja svest u Srbiji. Zajedno sa N1 i Osnovom. Kakva divna ujdurma, kakav divan izdajnički projekt u samoj Srbiji. Da nema izdajničkog univerziteta, još bi smo rekli da je to nešto najgore u Srbiji. Ali i to se tuče sa tim univerzitetom, pa da vidimo kako je to. Oni hoće da menjaju svest. Univerzitet hoće da menja svest. On menja svest. Dođite da studirate, oni vam promene svest. Ne možete da učite filozofiju, ne možete ni čitati Aristotela, ni Platona, ni Hegela, ni bilo koga. Ne, čitajmo Amerikanci u poslednjih 100 godina, to je filozofija. To je nova petoktobarska priča o filozofiji. Da skratimo mi to sve, daj da vidimo kako to bednici nailaze na probleme koje su neki primetili pre 2500 godina. I dan danas udaraju glavom o tome i onda zamišljaju nekako stanovišta. I onda će možda preko RTS-a da ih objavljaju, jel da? Kako je, čiji će ishod da bude razumno po proizvodnim pravilima u svakom trenutku promenljivim upravljanja svetom. Kakav divan plan. I u tome učestvuje srpska organizacija RTS, Radio Televizija Srbije. Kako na radiju, tako i na televiziji. Još par poštenih ljudi možda postoji, bar na radiju, ali na RTS-u u dnevnom programu takvi ne postoje. To su potpuno profesionalni gaulajteri koji pokušavaju da izmene svest čoveka u Srbiji. Izmeniti svest. Šta je danas uopšte svest? U vreme postistine svi smo prešli na postistinu. Čak i u privatnim svestima. Ja sam loš, ja sam grozan i činim loše. I u postistini mi ništa ne smeta da nastavim tako. Jer šta bi ja menjao kod sebe, jel? Ja sam loš, ja sam takav, ja sam zadat. Ja samo treba u stvari da nekog obrltim i da mu istinu pokažem shodno njegovim osjećanjima, a ne shodno istini samoj. Kakav babo, kakvi stričevi. Ne po pravdi Boga jedinoga, nego upravo po babi i po stričevima. Svi babe i stričevi dolaze da nam kažu. I mi sami. Već u nakažene svesti, svesti koje nam stalno govori da radimo nešto loše, a mi dalje teramo, jer smo karakter, jel? Propašćemo ukoliko nešto promenimo u svom karakteru. Zamislite da budemo bez odbrane u običnim ljudskim odnosima, ne materijalnim, ne ekonomskim, ljubavnim. Zamislite, pa krah. A zamislimo tek onda ekonomske odnose. Divnog srpskog gazdu, koji je prosto čudesno jedno stvorenje na ovoj planeti. On je došao iz Ameriku ili iz Nemačku, pa je rešio da ovde pokaže ljudima da im promeni. Sećamo se mi toga i ranije kad su gastarbajteri dolazili iz inostranstva, pa su pokušavali seljake da teraju da tancuju kao što tancuju Nemci ili Francuzi i slične nacije bednog folklora, pa im se seljaci smejali i tukli ih, sve to. I RTS u svemu tome učestvuje. Njega nije briga za tog Srbina, čija svest je tragično poremećena. Da je jedino što ga još vodi, to je ova nacionalna odbrana. U privatnim sudbinama mi se držimo ili apsolutne sebičnosti, ili što je mnogo češće apsolutne gluposti, uništit ćemo sve što vredi i što nam je dobro u životu bilo zarad svoje najgore mane ili svoje najmanje mane. Napustit ćemo, pobeći ćemo, da bismo sto više ličili na zapadnjake. O, dragi, ja bih voljela da budem potpuno slobodna i da probam mnoge mogućnosti u životu, o draga, baš i ja.
O dragi, pa bit ćemo srećni na te način ako budemo probali sve. O draga, da, bit ćemo srećni. Samo ne znamo šta će nas onda vezivati. I dragi, i draga, i Dragoslava, i Dragana, i sve ostalo, jer nas ništa više neće vezivati, kao što nas više ništa ne vezuje. Jer po beogradskom asfaltu hodaju zombiji. Zombiji koji su promenili svoj mozak, izvadili ga i stavili jedan mozak, kako da kažemo, gospođe ministarke. I taj mozak gospođe ministarke je za zapad, on je za tehnologiju, on je za kompjuterizaciju, on je za svašta je on, za sve što ne valja, jel da, za slobodne džendere, za bilo šta, jel, i toga se niko ne stidi, jel, u svemu ovome. Tragično je da gledaju da budu u skladu sa vremenom, da ne kažemo da teraju modu i iz privatne psihe. Ne iz RTS-a, RTS ne tera modu, RTS tera silu. On nam uporno i svaki dan ponavlja kako Ukrajina pobeđuje Rusiju, on nam uporno i svaki dan ponavlja kako je Amerika jedna jedina na svetu i kako nikad ništa drugačije neće biti osim vlasti Amerike. Nažalost i neki drugi koji, poput Dugina, stalno tručkaju atlantistima, gde su svi atlantisti, neće biti da je tako. Dugin je bar pošten, razlikuje ove inlande od atlantista, a ovi ovde vide samo atlantiste. I u tome svemu vide njihovu pobedu, činjenicu medija koji su takvi, činjenicu tehnologije koja je takva, dakle tehnike, ne tehnologije, pošto se to danas jel da meša, kako da kažemo, ta tehnologija nije tehnologija, tehnologija je govor o tehnici, a tehnika su sama sredstva jel, koja se upotrebljavaju, koja dejstvuju na fizički način, kao što dejstvuju granate, atomske bombe i tako dalje, ili dejstvuje tehnika na jedan vrlo rafiniran način koji dolazi do replikacije, nekak pokušaja replikacije nekakve ljudske psihe, i onda siluje psihu da u tom, da u tome svemu i sama učestvuje. I onda, povrh svega toga, već imamo blombirano stanovništvo pod uticajem na, pa možda, važnih narativa kao što su američki san, jel? I onaj drugi kao što je da je Amerika nepobediva, jel? Ta dva narativa su ona koja RTS kao i brojne druge stanice, pa smo neke pomenuli, a i ove koje nismo pomenuli, hteli ne hteli, oni to ponavljaju. Pogledajmo vesti drugih stanica, dakle, osim RTS-a i neprijateljskih stanica, vidjet ćemo da i naši, da i takozvane naše srpske stanice su takođe pod istim uticajima i da su vesti na svim stanicama iste, jel? Onda samo imamo povremeno nekakve programe na nekim od kanala, kada neko nešto može da kaže, i to je garant da je Srbija i dalje najslobodnija zemlja Evrope, baš kao i 98. Najslobodnija zemlja Evrope, čuo sam nekoga da kaže da je i najdemokratičnija. Verovatno i najdemokratičnija. Najdemokratičnija s obzirom da Srbi u stvari vole anarhiju, to je da rade po svome, da ne pitaju nikoga. Što je naravno ostatak rajetinske svesti po Turcima, jer bi inače se Srbi dogovarali međusobno određivali šta će da rade i raspitivali se za uzajamnu pomoć. Baš onako kao što je Svetozar Marković opisivao, ali danas imamo potpuno drugu situaciju, imamo RTS i sve one koji idu iza RTS-a i koji tom, nazovim, mekom silom pokušavaju da nas upropaste, što bi rekao Radovan, jel? Nažalost, imamo prethodno urađene domaćene zadatke u nacističkoj kulturi pojedinačne svesti na koju se veoma lako lepi ovakva propaganda, jel? Te imamo svesti koje su ili sulude, pa odlaze na mesta na kojima im nije mesto i sa kojih ne mogu ništa postići, ili se pak prilagođavaju. Izvesni Jakovljević, koji je bio radio na Filozofskom fakultetu u Nikšiću, jedan put je poslao mail na mnogobojne adrese, pa je to stiglo
i meni ovaj. I pitanje je bilo šta to treba da se radi u nauci, kako to Srbi treba da se brane u čitavoj situaciji, kako srpski naučnici treba zapravo se ponašaju. I kaže dotični Jakovljević, ovaj, sigurno Milogorac, ovaj, kaže on, kaže pa ili treba da iznosimo nekakvu našu egzotiku, jel? Tipa cvetića na raznoraznim planinama ili ne znam, običaja koji su više manje ispotencirani nego što jesu, tipa potlač i slično. Ili pa kažem da se priključimo nekoj važnoj vodećoj struji u svetu i da tu sitno, sitno, pomalo doprinosimo. Kako da vam kažem? Da li je moguće da neko još nama predlaže da budemo robovi? Pa nas neće ni za robove. Nas hoće mrtve, kao Ruse, kao Indijance, kao Indijce. O prekrasne Belgije koja za godinu dana ubije 10 miliona Kongoanaca. Jedino je holandski prosek za dve nedelje od milion ubijenih Indonežana viši. Iako u apsolutnom broju mogli bismo da proračunavamo. Dakle, svi koji su radili na RTS-u trebaju da dobiju ono za što su se i zalagali, naročito kadrovi koji su sada. Kadrovi koji su sada jako su se zalagali za nekadašnju lustraciju i došli su na mesto onih kadrova koji su lustrirani, ako ne formalno, ono praktično. Dakle, ovo što je sada treba lustrirati i ilustrirati i ne samo to, treba kazniti. Volao bih da Bujošević se oduzme sva privatna imovina, Stefanoviću, svim bogatim novinarima. To su lopovi, prave programe gde lažno naplaćaju. Pored toga, i što je najgore, nisu patriotska televizija, nisu servis srpskog naroda, nego su servis onih koji bi srpskom narodu da stave nešto u glavu i koji hoće srpskim narodom da rukovode. RTS, kako da kažem, lakše je za N1 i za S-Novu. To su, brate, prosto izdajnici. Njih treba prosto pohapsiti, potelati ljudi u rudnike soli. Ali RTS je još imao neki nešto što ga ovekovečuje kao nešto nacionalno. Treba shvatiti da to nije ništa nacionalno. Kao što treba shvatiti i da privatne psihe i privatni jezici ne mogu da prođu u stvarnosti.